Dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snimam giveaway video. Pre svega, pre nego što počnem sa pokazivanjem poklona, da znate da nisam zaboravila, svi ste mi čestitali tog dana, ja se nisam toliko oglašavala, nisam ništa postavljala. 19. septembra je bilo tačno 2 godine od kako sam ja počela da snimam za YouTube. Hvala vam svima puno što me pratite u toliko velikom broju. Ja se zaista trudim da vam se zahvalim bukvalno u svakom videu i ne znam više kako to da učinim i šta bi još mogla da uradim za vas, osim da gledam da vam pravim meetupove, da snijem različite videe, da kreiram svašta nešto novo što do sada nisam radila i tako dalje. U ovom videu ću vam ubaciti isečke iz mojih najgledanijih videa u proteklih godinu dana. Prošle godine sam napravila video 12 lekcija koje sam naučila za 12 mjeseci na YouTube-u. Sada ću vam ubaciti te neke isečke i također da vam kažem samo da naravno da ću nastaviti da snijem drugi delove najgledanijih videa. Odnosno pišite mi u komentarima koje biste videe opet željeli da vidite na mom kanalu. Naravno pravit ću razne neke nove inovativne videe koje do sada niste vidjeli na YouTube-u. Mnogo mi je drago što ste već 2 godine ovde sa mnom i što zajedno proslavljate sve moje uspehe, što prolazite kroz zaista sve sa mnom i što mi dosta pomažete. Hvala svima puno, hvala mojim fan stranicama i svim ostalim ljudima koji su mi zaista pomogli, koji su ikada lajkovali ovaj video, pogledali, subscribe-ovali se na moj kanal, komentarisali ili bilo šta. Znajte da mi je svaka podrška jako dobrodošla i jako sam vam svima zahvalna. Iz tog razloga se trudim da što češće pravim giveaway, da snimam, da pravim meetupove koliko god da sam zaista u mogućnosti. Evo sada, na primjer, sam bukvalno mrtvo prehlađena, ne idem ni u školu i juče sam imala baš neku visoku temperaturu, ali ovaj video mora da se snimi, mora da se izbaci, tako da sam ja odlučila da ga snimim. Također, ukoliko primetite da mi je vrat crven ili tako nešto, to mi svašta nešto izlazi kada god nosim neku ogrlicu. Želela sam to sada da kažem, setila sam se jer ima apsolutno svako video koliko god imam neku crvenu tačku. Uvijek me pitate šta ti je to, ali ti je to neka šljiva, od koga ti je to, tako dalje. Nije. Kada god stavim neki choker oko vrata, bukvalno da li ga držim 5 sekundi ili sat vremena, čim ga skinem, uvijek mi ostane nešto crveno. Ne znam koliko vidite, ali u svakom slučaju čisto da znate. Pa hajde da pređemo na poklone, nakon što vam budem pustila isečke iz najgledanijih videa. Ima milion ovakvih ljudi kao što je Jelena. Tamo bacim kamer, pogodim 6 kao što su ti. Sledi emisiju. Danas ću vam snimati teorije zavere. Da li se sećate, na primjer, da kada ste bili mali, ste imali crvenog plišenog medu koji je imao crno odelce na sebi. Sada kada nađete tog medu, to uopšte nije meda i nije uopšte imao crno odelce, već je sivi zeka koji ima rozi majicu na sebi. Nađe, slušaj, ubila sam ga. Prevario me, varao me mesecima, ja sam to saznala, ja sam njega ubila, što da radim, što da radim svojim telom. Možda da te glava nekoga, a? Lea, gdje da bacim oružje? I došli
došli smo do dijela koje vas najviše interesuje. Dakle, to su pokloni. Imam 4 poklona, to sam pokažem 2. 4, 2 su za fan stranice, a 2 su za sve ostale. Giveaway je internacionalan, pobednik se bira random. Prvo imamo ovu kesu ovdje. Piše Merry Christmas, nećete dobiti ovim kesama poklon, nemojte da brinete, samo sam ih sada tako podijelila da bi mogla da vam pokažem. Dakle, o čemu se radi? Ovdje imate rasporede časova i one nalepnice koje lepite na sveske. Dakle, imamo i back to school, odnosno školskog pribora i šminke. Zatim imamo ove dve sveske, prvo da vam pokažem ovu. Ova je na kvadratiće, a ova druga je na linije, jeste. Tako da one izgledaju ovako. Unutra imamo još jednu ovu Frozen svesku, koja je prazna i unutra. Ja sam obično to koristila za muzičko u osnovnoj školi. Od back to school stvari imamo ove, back to school školstvo pribora, imamo ove flomastere koje ja lično obožavam. I da, to je to što, ne, nije to, je to što se tiče školskog pribora. Imamo još i ovaj Cinderella rokovnik koji je na kvadratiću, u koji dakle beležite šta imate od stvari da uradite, na primjer, tog dana ili uopšte beležite domaće zadatke i tako to. Sljedeće što se nalazi unutra jesu ove senke iz Primarka koje izgledaju ovako. Da, kao što možete da vidite. Zatim unutra imamo ovaj Fit Me puder koji je u broju 220. Taj puder se sada apsolutno zvuda rasprodao, jedno sam ga našla i razlog toga je zato što je jako dobar. Dakle, imamo njega, unutra imamo još jedan puder. To je ovaj Max Factor Healthy Skin Harmony u broju 20. On izgleda ovako i on je zaista dobar za kožu. Zatim drugo, treća stvar jeste ovaj Max Factor Rose Carmin. Imamo još ovu majicu koja je kupljena u nekoj razini. Ona izgleda ovako. Ja mnogo volim ove kao majice što su kao na bretele i imaju ovu kapuljačicu gore. Ona je, samo da pogledam, ona je u S broju. Sljedeća kesa je ovdje kod mene u krilu, ne znam da li vidite. Prva stvar koju izlačim jeste ova pernica, odnosno možete ovo koristiti kao neser za šminku. Apsolutno, još uvijek je i sunđer unutra. Apsolutno za što god vi želite, to je na vama da izaberete. Unutra imamo jednu minaricu koja izgleda ovako. Zatim imamo ove Štedlerove olovke. Zatim ove dve plave hemijske. Imamo ove makaze za nokte. Makaze za školu. Molim vas, ako lupim nešto, to je zato što zaista sam prehlađena. Zatim imamo ove drvene bojice i ovu drvenu olovku. Imamo ove gumice, da se kažem gumice za nokte, gumice za brisanje. Sada da vam pokažem malo šminku pa ćemo onda prijeći na sveske. Imamo ovaj narandžasto crveni, više crveni karmin u broju 30 koji je mat iz Max Factora. Zatim imamo ove Rimmelove senke koje sam pokazala u nekom videu koje se meni dosta dopadaju i koje su odlične. Imamo Fit Me puder u broju 130 koji izgleda ovako i imamo Max Factor puder koji sam malo pre pokazala u broju 20. Ne, zapravo i prošli broj 20. Ne, uglavnom, to je ovaj puder. Unutra imamo ove lenjire savitljive za školu koji su zaista odlični. Mi imamo ovdje raspore časova i još nalepnica ovog puta, to su mini nalepnice. Imamo ovu Frozen svesku na kvadratiće koju možete koristiti i kao koričenu svesku ili kao rokovnik. Kako je lipa! Zaboravila sam ovaj kad sam kupila. One na kvadratiće, u pitanju je ova Mickey mini sveska. Pozadi je mini. I unutra imamo ovu Frozen svesku još. I imamo ovu majicu. Sad ćete vidjeti kako ona izgleda. Evo ova majica. Sve su majice u broju S, ali verujte mi da su više kao SN, tako da su generalno univerzalne. Dakle, to je bio drugi poklon, sada prelazimo na treći poklon. U pitanju je, ovdje se nalazi, rekla sam, kesu zanemarljive, inako će poklonici biti prepakovani u kutije. Dakle, prva stvar koju sam izvukla jeste ova majica koja izgleda ovako.
Da. Ona je isto tako neka SM veličina. Zatim imamo... Jo, kako je lepa ova sveska, ja volim je seski. Ova Busy seska koja je kao srebrna i mnogo, mnogo je lepa. Zatim imamo ovu Smoky paletu koja izgleda ovako. Evo sad ću da vam je pokažem. Dakle, ona izgleda ovako, prelepa je. Dakle, ova paleta je zaista prelepa. Zatim imamo unutra dva beauty blendera koje izgledaju ovako. Ove kao... ovo što zakačite, ne znam kako bi vam objasnila. Kao zakačite na zid i unutra možete da ubacujete sličice. Dakle, to izgleda tako. Zatim imamo ovaj lip kit koji se prodaje u Primarku i koji sam ja probala i koji mogu da vam kažem da je... fenomenalan. Izgleda ovako. I unutra imamo jedan sjaj za usta iz Primarka. Imamo drugi sjaj za usta koji je ovoj roze boji. Zatim imamo ove dve kao tri beležnice, odnosno sveščice koje izgledaju različite. Su, mnogo su lepe. Izgledaju ovako. Mnogo su slatke. I unutra imamo još ovu pernicu ili ti neseser za šminku, kako god vi želite. I četvrti i posljednji poklon za danas, dakle izgleda ovako, u pitanju je ovaj neseser, eto da vam pokušam da nije ništa ni otpakivano, čemu se papir nalazi unutra. Dakle, on izgleda ovako, neseser ili pernica. Zatim unutra imamo ove beauty blendere kao malo pre. Imamo ovu Smoky paletu, dakle koja je ista kao malo pre, ovu Busy svesku na linije. Imamo ovu majicu koja izgleda ovako. Zatim iste one kao malo pre, one kao no problem. Kao, isto one kao malo pre što se stavljaju sličice unutra, ne znam kako se to zove, iskreno. Iste seski kao malo pre, mislim da jedina sada zapravo koja je drugačija jeste boja ovog lip kita. Dakle, sada je u pitanju ova neka kao brownkasto bež boja. Tako da, to bi bilo sve. Ne, nije sve. Ja se zvigam. Ima i ovaj rozi sjaj za usta. To je bilo sve. Dakle, ovo su ta četiri poklona. Nema određeno koja da su za fan stranica, koja je za sve ostale. Dakle, u komentaru ispod ovog videa vi ćete napisati koji poklon želite, zašto baš taj poklon i ostavit ćete svoj Instagram username. Giveaway je kao i uvek internacionalan. Dakle, svi mogu da učestvuju, pobednik se bira random. Također, šta još treba da uradite, sva pravila bit će napisana u opisu ispod ovog videa. I ne znam što više još da vam kažem, da, samo opet vas zamolim da zaista mi se ne javljate i ne pišete ja želim da pobedim, bla, bla, hajde baš mene izvuci, bla, bla. Prosto bit ćete diskvalifikovani ukoliko budete spamovali moj direkt, zaista mislim da nema potrebe za tim. Ja vas apsolutno sve jednako obožavam, tako da... Eto, što se tiče jedino pravila za fan stranice, dakle, mogu učestvovati sve fan stranice koje postoje od pre ovog videa. Dakle, ukoliko sad u ovom trenutku lupam napravite fan stranicu, ne možete učestvovati u ovom giveaway-u, ali naravno možete već u sljedećem. Tako da, to je bilo sve što se tiče ovog videa. Ukoliko budete imali još nekih pitanja, pišite u komentarima, ali zaista ja se uvijek trudim da apsolutno sve objasnim, tako da ne bi trebalo da bude nikakvih dodatnih pitanja. Pobednik giveaway-a, dakle, danas i subota, bit će objavljen sljedeće subote na mom Instagram profilu u opisu slike koju tog dana budem izbacila. Tako da nemojte me mjesec i po dana kasnije pitati ko je pobednik. Dakle, pobednik će biti izbačen za tačno 7 dana na mom Instagram profilu u subotu. Također, da, to je bilo sve. Pobednik bi trebalo da me se javi u roku od 2 dana od izbacivanja videa. Ukoliko se ne javi, idemo na sljedeće izvlačenje. To je bilo sve što se tiče ovog videa. Ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!